Predškolska ustanova Poletarac ove godine obeležava veliki jubilej, pola veka postojanja i uspešnog rada. Centralna manifestacija Svečana akademija održat će se utorak 7. novembra od 17 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Svi gosti će imati priliku da pogledaju kratak film u koji je sažeto 50 godina ove ustanove, a najstariji predškolci će sa zaposlenima otpevati i himnu. Među gostima će biti i naši stari zaposleni radnici koji su sad u penziji i verujemo da će biti i veoma emotivno, jer mi zapravo te 1973. smo imali 33 zaposlena, a sada 300. Imali smo 10 vaspitno-obrazovnih grupa, a sad imamo 89. Tako, pošto je veliki jubilej, mi smo tokom cijele nedelje organizovali neke aktivnosti koje će se dešavati po grupama u svim objektima, ali evo ja bih iskoristila priliku samo još da najavim da će nam u sredu, tačnije 8.11. u 10 časova na trgu Zorana Đinđića biti defile gde će sve starije i najstarije grupe izvesti po jednu tačku, a na kraju će svi zajedno stati i pustit ćemo 50 balona kao simbol upravo tih 50 godina postojanja. Jedni od stubova svake predškolske ustanove jesu vaspitači koji svaki dan dele ljubav sa decom i uče ih pravim vrednostima. Jasmina Zabrdac 7 godina radi u Poletarcu, o svom pozivu govori isključivo u superlativu. Živela sam u kraju gde je bilo jako puno dece i prosto ta ljubav prema deci i radost dečija i što imamo svakodnevnu mogućnost da nam je dan ispunjen ljubavlju, radošću, smehom i imamo mogućnost da ceo život budemo jedno veliko dete. Mislim da će se kolege složiti sa mnom. Zaista je radost raditi sa decom, dolaziti svaki dan na posao, dočekati tu dečicu kad vam potrče u zagrljaj i kad vam se obraduju. Mislim da je tada svakom vaspitaču srce puno. Izložba fotografija roditelja kao sećanje na najlepši vrtićki period, poseta penzionerima, sadnja drveća, samo su neke od aktivnosti koje će biti sprovedene u okviru obeležavanja jubileja.